Jel imaš utisak da je struka nekako previše hermetična, da se zatvorila, da se povukla i čega misliš da je to posljedica? Znaš, mi nedostaje, ja mislim da nedostaju debate. Evo, kao što nas dvojica sad pričamo, možemo negde u gradu se nađemo jednom nedeljno i da pričamo o ovom konkursu, o ovoj zgradi, o mostu, o nekim temama. Ne, sad bilo sjajno da se sljedeće nedelje u četvrtak imamo mesto i pričamo o sajmu. Šta znači sajam za Beograd, za istoriju grada, za dispoziciju svog postojanja, to mesto gde jeste. I onda, recimo, ta neka priča koja bi bila medijski pokrivena, da ona može u stvari da izađe na nekako na površinu i da neki koji može odlučuju, pa kaže, a čekaj, ajde pričamo o tom sajmu.